rock scena u Somboru je veoma raznovrsna, različitih žanrova ima među brojnim bendovima koji ovde sviraju, ali pored uobičajenih rock sastava kojima najčešće pričamo u gruvanju, danas ćemo predstaviti i jedan hip-hop bend. Reč je o bendu Unique sa kojim smo razgovarali u njihovoj prostoriji za vežbanje. Stipane klinke, krimi scene, šato priče, zajebani likovi, koga se to tiče? Ja furam svoju čupri, svako večer druga cupi, se sa strane gledam, pa kontam da ste glupi. Početkom 2004. godine počeo sam solo nešto da radim. To je bilo ništa onako preterano poznato, ništa preterano staloženo, ali skontao sam da nemam ništa sam. I onda sam onako preko nekih fora, iz detinjstva se poznajemo, upoznao sam Dušana i pokušali smo zajedno. Kraljevi i kraljice su svuda oko nas, osrnuli daleti što se štekaju za gras. Ajmo sada gas, ajmo sada marš, nismo isti ljudi, vi brukate nam grad. Počeli smo zajedno da radimo prvo na nekom mixtape u kući Cimanj, onda kasnije smo počeli da radimo sve više i više, do nastupa je dolazilo pa smo bili pozvani da snimamo i ovom studiju i tako, već polako završavamo i naš drugi studijski album, prvi smo završili, radim i ovako posebno na solo projektima. Koje su teme kojima se bavite u pesmu? Pa zajedničke teme su znači ono stvari ličnog dogovora, ali njegove solo stvari su, na primer, ne znam, on na svet gleda drugačijim očima otprilike od mene. Ja više volim onako neki psihološki fazon ili nešto tako, nešto ne socijalno, ali otprilike tako neku mešavinu. Ja težim ka tome da probam sve, znači od balada do predstavljanja, pa čak i do, što je spomenuo, akustičnu gitaru, i tu smo pesmu radili, znači bez bita, samo da ide gitara i da ja svoju emociju ispoljavam da ljudi ono čuju. Koliko ima 16, izvini što te ne zna. Jesi čula kućke, za vas je ta pesma. Videla si Audi, pa pao ti karakter. Šta za ovo kaže tvoja mater? Ti si spomenuo, sad si spremao drugi album, kad bi to trebalo da se završi, se pojavi? Sve će biti sledeće godine. Znači, i moj solo album i naš zajednički, i još se neki mixtape priprema gde će biti i ostale grupe pored nas na tom CD-u, znači sledeće godine će biti dosta bogata. Bilo je tu nekih i zastoja, i raspada, i skupljanja, ali eto, istreli smo, barem nas dvojica. Kraljevi i kraljice su svuda oko nas, posrnuli daleti što se štekaju za gras. Ajmo sada gas, ajmo sada marš, mi smo isti ljudi, vi brukate nam grad.